Moram da obeležim ovo lajmi. Cijeli kap 55, ne vidi ja stalno. Da, mi po par mjena nije se baš to. Kaj god, a što nije po par? A šta je ova tuga druga? Nije ga na. Nije cijeli. Nije gre, ne ja vidim. E, klasa. Ovo je Liro druga. Ovo je Liro više buša. Gaj, Mercedes, a živ ti, a? Oh, oh. Da, puni se da. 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 Malo Mercedesa bom. Malo Mercedesa. Haram izgleda.